Po kalendaru koji smo, izmeni kalendara za osnovno obrazovanje koji smo dobili, završni ispit je pomeren za 26. 7. i 8. Ranije je bio 24. 25. i 26. Pripremni završni koji je u martu nije pomeren, on je ostao i dalje 24. 25. ali ovaj završni je pomeren. Za sad je to tako, verujem da će i ostati,